Mislim da stvarno svi imate volju i želju. Znači svi zajedno nećemo da se maknemo odavde dok ne donesu papire. Nećemo. Od sutra idemo na puteve. Prek sutra ko zna gde ćemo. Ja sam gospodin Jovanoviću obličio i rekao sam mu, gospodin Jovanoviću, ako vam ja kažem da ću ljude da vodim u ugljeni sistem, recite ministru i mi verujete. On je rekao, nažalost, da. E, tamo ćemo da odemo pa nek izumremo. Kada se neko iskopa i pita ko su ovih čuvari mamuta, reći će neko, ubila ih država, gospodo. E, nećemo da dozvolimo da nas država ubije i ti bilo ko. Ajde malo da se menjamo. Ajde malo mi za njih da radimo. Ajde da malo njima bude bolje. Ne znam da li vidim nekog iz gradske opštine, verovatno kažu da nisu pozvani. Ja bih voleo ako ima nekog da dođe da se obrati. Jesu pričali, mi ćemo prvi da idemo. Mi ćemo prvi da vas vodimo. Onda su sutra prošli, nisu vam rekli dobro jutro. Da li ima nekog iz gradske opštine? Nemojte, lopovi, ne znamo, nije dokazano. Ja ne znam ko su, šta su. Oni su prvi među jednakima, kako ja smatram mene, Mileta Savu i šta ti ja znam svađa, Leo. Mi smo prvi među jednakima. Moj posao nije stranačka pripadnost, još jednom da vam kažem. Ovo nije stranački skup. I kogod shvati suprotno, pogrešio je. Mi smo svi jedna stranka. Do pre mesec dva bio je stranka Autotransport. A ovo je sad stranka otpisanih ljudi. Mi smo otpisani i nećemo da budemo više.